Sarpijeva čokolada sa marcipanom. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u videu. Evo šta nam je potrebno za ovu čokoladu. Koristit ću ovaj silikon koji koristim inače za projice i mafine. Domaći marcipan. Istopljena čokolada. Evo šta ćemo da radimo, istopili smo čokoladu i sada ćemo da premažemo ovako ovaj kalup iznutra s ovom čokoladom. Laganicu. Pa ćemo da ostavimo da se ohladi ta čokolada. Pa ćemo onda tek marcipan da ubacimo kasnije. Sad ne znam točno koliko će da ispadne. Evo ovako, namazao sam ovih 6 rupa. Vi dok gledate ovo vidjeli ste koliko je ispalo, a ja dok ovo pravim nisam tačno siguran, zato što ovo prvi put pravim. I mislim otprilike ako podelim ovaj marcipan na 6 delova da će to biti 6 tih čokoladica. Tako da ovo ćemo sad ostavimo da se stvrdne, pa ćemo onda da nastavimo. Evo, pošto je kod mene minus, bukvalno 5 minuta sam držao ispred ulaznih vrata. Vi kad budete ovo pravili možete da stavite u frižider, u leda ili u frižider. Bitno je da se ova čokolada stvrdne, znači da nije mekana. Sad što ćemo da radimo, evo, podelit ćemo ovaj marcipan na 6 delova. Mislim, gledat ću da ga potrošim celog, ako ne potrošim nema veze. Evo, sarpijem marcipan. I to imate kompletan video, koga zanima kako se pravi, možete da pogledate i da napravite. Evo, ako podelit ćemo otprilike na 6 delova, ubacimo u svaku ovu rupu. Inače ovaj marcipan stoji u frižideru. Ovako. Sad ćemo vidjeti koliko ćemo da dobijemo toga. Lagano. Idemo u svaku ponosob. Inače ovaj marcipan sam sipao rum. Ovo će biti čokoladice s ukusom ruma. Pošto Sarpi voli rum. Sljedeći put kad budem pravio stavit ću neko suvo voće natopljeno sa rumom. To već nije kolač za decu, nego za nas odrasle. Evo ovako, ja sam rasporedio bukvalno sav marcipan. To je stalo pola kilograma marcipana. Istopio sam ukupno nekih 150 grama čokolade. Sada ćemo ovu čokoladu što nam je ostala, ova druga polovina, da premažemo ovaj gornji deo, to jest kasnije će biti i donji deo kad se okrene. To sad radimo i onda će da ide, da se hladi u frižider i ja to neću dirati do sutra. Hoću dobro da se ohladi, da mi lepo ispadne. Evo lepo, bukvalno sam celu čokoladu rasporedio ovim čokoladicama Sarpijevim. Sada šta ćemo da radimo, ništa, čekamo da se ovo dobro stvrdne. Da ne bi rizikovao, ja ću ovo ostaviti celu noć u frižideru, pa ćemo ujutru da degustiramo posle ručka. Evo pa gledajte, znači ovdje ima pola kilograma marcipana, 150 grama čokolade, ima aroma ruma. Ovo sam vam pokazao kako sam ja napravio, vi možete napraviti kako god hoćete. Ja ovo nikada nisam pravio, ovo je prvi put u životu da pravim ja, tako da nisam profesionalac, običan sam čovjek kao i svi vi, ne zamjerite. Evo, čokolada je bila u frižideru bukvalno 10 minuta, onda sam izvadio na sto, jer da se ne lažemo ko voli da jede čokoladu iz frižidera onako ladnu i tvrdu. Evo, sada ćemo da izvadimo ove Sarpijeve čokolade. Evo pa gledajte kako lepo izgleda. Pa ćemo odmah da je isečemo. Evo pogledajte.
Vi možete da koristite neke druge ove kalupe. Evo imao sam neke, ali baš me mrzalo da se cijem u ove male da pravim kao te neke praline, pa sam izabrao da napravim ovako komad, lepo za mene, da se lepo najedem ko čovjek. Evo sada ćemo da isečemo, da vidimo kako je to ispalo. Pogledajte, unutrašnjost. Bombona. Prava stvar. Verujte mi, fantastično je. Ova moja čokolada sa marcipanom, više marcipana nego čokolade. Evo vidjeli ste, uz vrlo malo muke može se napravi fantastičan slatkiš. Ako ti se svidio, lupi like, komentariši ovaj video, zaprati me ako već nisi, podijeli ovaj video, tako pomožeš rad moga kanala, vidimo se na nekom sljedećih videa, puno pozdrava, Trpija.